Aj, bit. Ode vinogradar kod drugog vinogradara i pita. Izvinite, izvinite, ja vas pitam. Ja sam vinogradar, ovde unči, imam vinograd, ali meni je rodilo, ali nešto manje. A ovaj i pita ovoga, šta da uradim? On kaže, pa moraš da stare grančice, da ih isečeš ovo ono i da ugradiš danske ojačivače. A ovaj kaže, a šta ti je to? Pusti muziku i Mozarta i onda će lakše da radi, da raste grđancija. Jao, baže.